Ovo je moj dom. Velika pustinja Karoo. Ne, ovo nisam ja. Ja još nisam ni rođen. Vidite ono? Tamo napred. To je ograda, usred ničega. U ovim krajevima nije lako opstati. Treba biti izdržljiv i snalažljiv. Prilagoditi se ili umreti. Zato smo i podigli ovu ogradu. Da mi budemo unutra, a oni napolju. Oni uključuju sve koji nisu mi. Ovo je jedino pojilište na kilometre unaokolo. I samo je naše. Da, samo za zebre. Sve dok nisam došao ja i sve promenio. Toliko kopita opet promašiš. Vreme je. Krenulo je. Deseko. Sad će ga. Pucaj. Emba je pastuv. Moj brat je veliki mišićevi tupan. Da, znam. Dobar, ima neki pastuv u mom životu. Čekaj, evo stiže tvoj princ. Upravo sada. Hej, Nigele, Zoki misli da si sjajan. Ma to je od svoja. Krenulo je. Brzo. Seko. Lungisa. Ona je spremna za... Seko, dođi brzo. Vreme je. To je moj sin. To je moj sin. Sladak mališa. To je loše. Šta je on? Nema pruge? Kako je to moguće? Ne slušaj ih. Lungisa, jesi li dobro? Tata, šta je bilo? Izgleda smešno. Sviđa mi se. Ko je uopšte naziv za pola zebre? Pa zeb. Zeb? Sad shvatam. Zove se zeb? Ozbiljno? Ti nisi pola zebre. Zoveš se Kumba. Naš sin, Kumba.
ovo baš zgodno. On nema pruge. Ne, on nema pruge. Pa, Ali šta to znači? to je loš znak. Nema pruga. Nema kiše. Kako si se malo zadihao? Tek se zagrevam. Hej, Tombi, mislio sam da si brže od dečaka. Ne, samo pametnija. Hej, Jej, pobedila te devojčica. Uhu. Aha, da. ej, dosta, Tombi, nemoj. O, da. Dosta, daj, prestani sa tim. Šta je bilo, frajeru? Ne znaš da gubiš? Šta te briga šta oni misle? A, pa i nije. Ja se s njima nikad neću družiti. Nećeš? Radije bih otišla napolje. Daj, kumba. Nećeš me valjda samo tako pustiti? Samo sam ti dao malu prednost. Bio uzrok kumba ili ne. Ako uskoro ne bude kiše, morat ćemo da odemo. I okušamo sreću tamo. U redu, momci. Sad čučnjevi u redu, ja neću da ih radim. Vi samo prionite. Sad je sve drugačije. Ja ću da vas gledam. To, neću da vidim neke krije. Stvari su suviše drugačije. U redu, sad razgibaj vrat, dobro. Ajmo. Mekulu, Dobro. dok ne dođe kiša, možda da štedimo vodu. Dobar štos. Dobra ideja, Seko. Dok ne dođu kiše, pićemo jednom dnevno. U redu, idemo. Temba, temba. Bravo, faca, ti si naš idol. Baca sve u Hej, ko sam ja? Pazi ovo. Ja nemam pruge. Prave su mule praznoglave. Ne mogu da verujem da smo u srodstvu. izrastu pruge? Baš smešno. Mislim, morat ću to da zapišem. O! Ubilo bi te da ga jednom pustiš. Ne mešaj se, sestro. Budi devojčica i navijaj. Naučit će da živi u sopstvenoj koži. Ne možemo ga zauvek štititi. Timba, baš si faca. Ali za malo. Možda jesam pola zebre, ali barem nisam konj. Hej! Hej, daj, gubi se. Jel to nekakva mapa? Šta je to? Kumba? Jesi li dobro, Kumba? A čuj, žao mi je zbog svega onoga. Možda su bili i blagi. Ipak sam ja uzrok suše. A to je glupo. Kako može jedna zebra da učini da nestane voda? Pola zebre. Ma nemoj sad tako. A mislila sam da nisi kao svi ostali. Pokušavaš da me raspoložiš? Ne, Kumba, pokušavam da... Pa nemoj. Pusti me na miru. Nemaš neka pametnija posla.
Misliš da si ti jedini koji ne može da se uklopi? Oh. Čekaj. Neće nam otvoriti. Pa, možemo da pitamo. Hej, Možeš li da nam pomogneš? samo da ne moram da prizivam kišu. Našem vraču treba vode. Molim te, slaba je. Ne znam da li uopšte da govorim sa vama strancima. Stranci? Mi smo nekad živjeli zajedno sa zebrama. Nema šanse. Živjeli smo svi zajedno? Ovde na polju. Možda mogu da vam dam od svog dela. Pod vama sam mislio samo njoj. Oho, dobro, i vama dvojici. Vrlo si ljubazan. To je... Veliki svet van ograde. Oprostite. Ulezi! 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 Gde je Mkulu? Gde je Mkulu? Gde je Mkulu? Kako ste ušli ovamo? Odakle vam takva drskost? Trebala im je pomoć. Mislio sam da je to u redu. Ti si ih pustio. Naravno. Bukvicu drži svom sinu Tabor. Dobro. Zašto ste vi ovde? Trebaju i vode. Ovo je naše pojilište. Zemlja pripada svima nama. Dođite. Ovi su unutra tako dugo da su sve zaboravili. Ja se čak ni do ručka ne sećam. Treba nam još grana. Idemo, treba zatvoriti rupu. Jel ga čuješ? Mislim da čuje kako diše. O, ne, to si ti. Ne možeš ih zauvek kriti od mene, Mkulu. O ne! Mogu da nanjušim vaš strah. Osjećam ga u ustima. Šta je rekao? Nisam ga čula. Ako uskoro ne bude kiše, morat ćeš da ih pustiš napolje. Osim ako ga neko ne pusti unutra. Ovde smo sigurni. Sigurni smo, jeli? Ti to kažeš? Sigurni smo, dobro? Ne, samo želim da znam, da. Kumba, ugrozio si stado. Sljedeće nedelje ćeš piti samo pola svoje porcije vode. Pola porcije za pola zebre. Tata, trebala joj je pomoć, bilo joj je loše. Kao mami. Dosta. Kumba. Za tebe, mama. Ti još rasteš. Tebi treba snagi. Uzmi ti. Baš si isti kao otac. Uopšte nisam kotac. Ovde ne ličim ni na koga. Znaš li zašto sam ti dala ime Kumba? Isi Kumba znači koža. Koža? Kažu da su prve zebre na svetu sve imale potpuno istu kožu.
bez jedne pruge. Bez pruga? Jednog dana hrabra mlada zebra je krenula na put preko velike pustinje. Duboko u unutrašnjosti ogromne planine našao je bojilište. Čudesno bojilište. Zaplivao je i kad je izašao, koža mu je bila prugasta. Sve su se druge zebre divile njegovoj prelepoj koži i on je bio ponosan što je toliko drugačiji. I sada svi su želeli da budu kao on i tako su jedna po jedna zaplivale u čudesnom bojilištu i kada su izašle i one su bile prugaste. Znači mogu da dobijem pruge i onda će pasti kiša. Gde je to bojilište? Zar ne shvataš? Svi su izgledali isto. Hvala ti, mama, hvala. Ovo izgleda kao ja, valjda. Ovo bi mogla da budu 3 vrha kuda vodi put do pojilišta. To je mapa do čarobnog pojilišta. Šta se ovo dešava? Mama. Tata. Lukisa. Mama, oprosti. Voda. Wow. Pozdrav tebi! Oprosti, i kako si mi danas? Osjećaš se drugačije? Neobično, isključeno, nikako da se uklopiš? Jel tako? Pa, Jeste? ja sam... Zato sam ja tu, nudim ti pomoć. Zove me Skalk. Pa, hvala ti, Skalk. Ali ti nemaš pojma o onome što... Hoćeš pruge, ali misliš da nema načina da dobiješ još pruga. Jesam li u pravu ili grešim? Ma sve ja znam. Ne znaš, ja ću dobiti pruge na čudesnom pojilištu. Čudesno pojilište. Znam, čudesno pojilište. Da. Samo da saznam kojim putem. Čekaj, stani. Imam rešenje za sve tvoje probleme. Skalkova 100% prirodna, čudesna, biljna formula. Garantujem da izvlači pruge na površinu. Stvarno? Čekaj, znam šta ti misliš. Kako to može? Ali kažem ti, deluje na bilo čemu. Čak i na steni. Evo, imam tu uzorke. Ali ako želiš da lutaš pustinjom, tamo i nazad, ne bunim se ja. Pa, možda da malo isprobam. Prati me. Dobro. Kumba, tako mi je žao zbog tvog... Kumba? Znači, daćeš mi malo svog čudesnog prirodnog toga. Naravno, inače jako teško doći do toga. Ali kupi sada. I čudesna prirodna stvar je tvoja za stravično malu cenu od, ne znam, malo vode za mene i moje ortake. Ali ja nemam ni kapi vode. Ja recimo znam da tvoje stado ima vode za bacanje. Rođenim očima sam sve video. I ne bi te ubilo da pitaš.
Veruj mi da bi moglo. Ja sam sad najnepoželjnija zebra na svetu. Skalk? Skalk? Ovuda! Moraš da zaslužiš te pruge. Dobro veče, gospođo. Kakvog li užitka naletiti na tako ljupku damu? U tako ljupko veče. A ako smem da primetim i peruška vam je šik? Da, ja nisam kućni aparat. Ja sam artist. Ne sećam se kada sam videla zebru izvan ograde. Jesi li čula šta je rekao o mom periju? Sredi ga, mama Viv. A šta sam to loše učinio? Zna li tvoja majka da si napolju sasvim sam? Moja mama je mrtva. Sad mi je neugodno. Ja sam tu odrasli u pratnji. Skalk će mi pomoći oko pruge svojom 100% prirodnom formulom. Baš. Čekajte malo, znam šta mislite. Kako treba ti još pregovarača, Skalk. Raspravimo to za večeru. On je hrana, vredan je mnogo vode. Hajde da ga ponjopamo. Pa dajte, ona mi je ulaznica za svu onu vodu koju Iza mene zgrcu ti isto, zebre. ali mi čini se da ćemo dobiti borbu pasa, Bradley. U redu, samo ćemo te pojesti, izvinim, ali nije nam išlo. Moramo da se pokrijemo pozadi. Tu za neke nema pomoći. Bradley! Dobit ću svoje pruge. Samo moram da preplivam čudesno pojilište. Čudesno. Koliko sam žedan, dobro bi mi došlo bilo kakvo, zar ne, mama Viv? Gde je to pojilište? Gde kaže Bogomoljka, valjda? Bogomoljka? Razgovarali ste? Nacrtala mi je mapu. Čuj, ja sam jednom sreo Bogomoljku. Vrlo se pohvalno izrazila o mom periju. Možda ne tu Bogomoljku, ali neku. Dobro, paličnjaka. Suština je da mu se sviđalo moje perje. Iznad kopita, to je slaba tačka. 24. Dosta! Mama će sada posme. Skalk, ovo ne više smisla. Nazad u borbu, mama Viv! I digni to levo kopito! Ček, znam šta misliš. Čudesna formula bi ti skinula te kilograme viška. Sređila sam te. Veća od života! Mama Viv 1, smrdljivi divlji psi 0. Hvala. Da nije bilo vas, sad bih već bio Mama gotov. Viv ti skuplja izgubljene slučajeve. Gubitnike, beznadežne. Nojeve. Dakle, Kumba, kažeš da znaš put do pojilišta? Da, a bilo bi dobro da idemo u društvu. Kako bi bilo da nam lepo kažeš gde je? Koliko ja znam, 2 je društvo, 3 je... Ne, stani. 2,5 je gužvanjac. Daj 5. Bradley! Samom sebi. Zatvori kljun. Dakle, bit će vode na tom pojilištu? Meni to zvuči logično. Zar postoji nešto tako? Čudesno pojilište? Bogomoljka je biće iz davnina. Pa? Ona zna tajne pustinje Karu. I sigurno je ovog mališu izabrala s razlogom. Taj zagrljaj mi ne vuče na rastanak. Ideš ili ne, Bradley? Kud ti, mama Viv? Tu i ja. Sjajno. Izbriši nam trag. Nek bude ko da nas nije ni bilo. Kumba! Ne, Zuki, ne! Pusti me! Kumba! Kumba! Tombi? Otišao je. Ovuda. Idem da ga pronađem. Mislim, ne može da bude mnogo daleko, zar ne? Ako samo pratim njegov trag. Trebaju nam zebre, hrabre kao ti, Tombi. Zato moraš da ostaneš ovdje. U redu? Dogovoreno? Dogovoreno. Kapirate, momci? Ne znam, nekad mi se čini da ne vidite širu sliku. Zgodna frizura. Sam je nameštaš. Tako ti vrebaš iz grmlja. Pa, smešno. Molim vas, dajte da u miru srhnem.
Kada si zapravo odlučio da tražiš za zebru otkup? Došlo mi je tako. Malo ovog ovde, nas puno okolo. Kapiraš, timski rad? Da, mi smo tim, ti radiš. A gdje je nestao duh čopora? Momci? Šta je bilo, Skalk? Napustio te čopor. Fango, ja sam srknuo malo vodice. Nije to ni voda, mulj u stvari. I sve tvoje, ako želiš. Molim te, nemoj da me pojedeš. Daj mi dobar razlog. Hajde, daj sve od sebe. Ti si prefinjeni, pronicljivi sladokusac. Ono si što jedeš, jel tako? Jesi li za malo organskog divljeg svežeg mesa? Svežeg kao da mu srce još kuca. Svežeg kao na mladoj, mekoj zebri. Zapravo nije ni izgledao kao prava zebra. Bez pola pruga. Ali miriše normalno. Pola pruga. Ja znam koliko ti to želiš. Bio sam u prolazu i... Znao sam da je nešto drugačije kod njega. A opet pola zebre je bolje nego ništa, zar ne? Bolje nego ništa. Prenisko si u lancu ishrane da bi uopšte pojmio njegovu moć. Ja sam ti uvek tako malo tu, malo tamo, šta ćeš? Gde je sada? Napali su ga, stado ogromnih gnuova, jato gnevnih nojeva. Pokaži mi. Putovati kroz Karu je naporno. Ma nemoj. A još gore što ne možeš naći ni kap vode za piće. A da te, Fango, ne zaskoči od nekud. Ne bi smeo tako da ga plašiš. Dobro sam ja. Znaš da jede svoje žrtve dok im još kuca srce. Njihov strah mu je hrana. Zato je tako moćan. Tako nadprirodno moćan. Dosta, Bradley. Ovo je bio dug dan. Stanimo ovde. Taj život putujućeg artiste. Zar ti nemaš dom? Sad ćeš ga čuti. Farma mi je bila dom, al život zna biti opak kad ptici još mlad, a malo komari za umetnički rad. Uvek proganjan, obeležen, već reklo bi se da sam sasvim pregažen. O ne, jer ne dam se ja, premda sudba mi je zla. Celog života moj sam odbačen. Sramotno jadni, Bradley. Ponižen, obeslavljen. Ta reč ne postoji. Prestrošen, a nekoliko puta mi je čak i pozlilo. I ne znam, možeš li ti da shvatiš to? Shvataš li to? Mislim da mi je jasno. Ali ipak je očito noj sam odbačen. Sad stvarno, Bradley. Oda, smej se, rugaj se, sve to, ali ipak je očito noj sam odbačen. Neke ptice baš nisu za kavez. Hej, Bradley. Možda neke ptice i ne treba puštati. A ti, mama Viv, od čega si ti pobegla? Pa, nema sad baš veze odakle je mama došla. Mama Vi ne gleda unazad. Pogled joj je tamo kuda idemo. Jel tako, mama Viv? Neke stvari je bolje zaboraviti. Sad, bilo bi vreme da sklopimo oči. Laku noć, Bradley. Laku noć, mama Viv. Laku noć, Kumba. Laku noć. Možda sutra nađemo pojilište. Bezbedno. Pas. Njušim samo pse. Mogu to da ti sredim. Imam prirodnu mešavinu trava. Ubraću ti ja sve. Ubija sve smradove. I od psa, mačke, psa. Krepalog psa. To bih volao da izbjegnem.
U Karu možda živimo ko psi, ali ne moramo zato i da ih jedemo. Umro bih od gorušice. Kumba. Ovde u pustinji mi je sve isto. Zar nismo već vidjeli taj grm? Ovo je put s karte, jel? Jeste, siguran sam da je ovo pravi smer. I bolje ti je da znaš. Zato što su mi pera usahla od vrućine. Dosta više te majčinske ljubavi. Znači, nećeš malo ovoga, ha? Nije mi baš seo ni doručak. Tombi bi ovo očaralo. O, zdravo travo. Freddy, ja ne bih. Rekla sam ti. Hej, ona 3 vrha su definitivno na mapi. Hajde, Bradley, idemo. Lepo sam ti rekla. Videla sam to ovde negde. S nekakva 3 vrha, mislim. Šta se to sve znači? Ne igraj se s nama, Tombi. Ovde. Gde? Ovde, tamo. Ups. Našao si kartu? Izvini. Sigurna si da je to karta, Tombi? Da. I Kumba sigurno ide tamo. Šta je to? Neko šuška? Fanko, opet je na ogradi! To je propet. Demba, pomozi mi. Doseko, brzo. Napolju, šta ga je spopalo? Pratio sam Kumbin trag do suvog rečnog korita. A izlazi samo Fangov trag. Od njega ništa nije ostalo? Iza Fanga nikad ni mrvice. A to znači da je mrtav? Možda je još živ. I prati kartu. Nadajmo se da tvoj prijatelj, tvoj sin, nije umro uzalud. Ali, Makulu, Seko, čekaj. Tek tako ćeš da odustaneš? Ovo je tužan dan. Vrlo tužan. Ali slažem se s Makulom. Sad će biti kiše. Tata, šta to govoriš? Svi to misle, ja samo govorim. Zar ne? Da, tata. Trk! Beži! Vidi to! Moramo da prođemo tuda! Uništim pelje! Možeš ti to, Bradley! Čaj, kapitane! Šta se dešava ovo? Zebre na putu!
mrzim kada zastajemo. Čemu žurba, momci? Već je vreme za migraciju. Ovo je emigracija. Da. Košek da onda kaže, gospoda, mi odlazimo. Zar nije ovaj kos? Ne, čoveče, ovo je kos. Ja nisam kos, ja sam friki. Ja sam kos. A ja sam u škripcu. Može li pomoć za prolaz kroz ogradu? Taj teret ima više od tone, Ne mogu da se pomerim. Guraj, Bradley. Slušajte, postoji samo jedan način. Time, skup. Šta se događa? Stali smo zbog ragbija. Ko, ja? Da, stani iza Frikija. Ajde da krenemo. Hej, nisam ja Friki. Ja sam Friki. Možemo da nastavimo emigraciju? Da, zar nismo odlazili? Da, ajmo dalje. Saki! A zašto odlazite? Nema Da, bobe. tražimo zelene pašnjake. Friki! Ja sam Friki. Ti, idi levo. Jadni Saki. Juče je zbog Fanga ostao bez brata. Nije mene. Persija je. Ja sam Persi, ovde sam! Ali Persi je tu! Mrtav je, čoveče! Halo, ja sam živ! Uskup! Ključanj! Spoj! Smiješ se, čušće, Saki! Napred! Osjećaš li moć? Hej, Persi! Ti si živ! Da, da. A ništo kod ovaj skup, zar ne? Friki! Ja sam Friki. Pa to sam ja sam Friki. Zdravo! Zbogom! Srećno, mali. I čuvajte se! Hej, Persi! Drago mi je što si živ, Persi! Da, meni isto, čoveče. Ostavi vode i za ostale. Au! Ne blati mi grivu. Blatiš grivu moje devojke? Hoćeš ti malo? Nemo frke. Bomba! Pazi, ja sam samo posmatrač. Ej, prekinite, gde mi kulu? Šta se to dešava? Više nema dovoljno vode za sve. Šta? Ko je sve to popio? Pusti mene, Mkulu. Ja sam sad glavni. Neko mora da održava red. Šta se događa? Utihnuo si mi, jeli, junačino? Zuki, zgnječili si Nigela. Tata, pojelište je prazno. Kombine pruge nemaju veze sa kišom. Moramo napolje. Idemo napolje, ozbiljno? U sigurnu smrt. Sad kad je Fango okusio zebru, misliš da će stati na tome? Pa onda ćemo ostati. Ostajemo. Mire, nema griženja, samo bacanja! Ugledah čudesno pojilište. Haleluja! Pa, moram ti priznati, Kumba, ti stvarno jesi jedinstven. To je to, Kumba. Dodir čarolije. Čudesno i moćno. Šta još čekaš, Kumba? Da, to! O, divno! Dani skitanja su iza nas. Šta to svi vi gledate? Ko su oni? Hej, dobrodošli u utočište za životinje. Te su najrazličitije vrste juga Afrike. Sklanje u ovo ljudskih ruku. Delo majke prirode, gde svaka pomisao na Fanga iščezne. Bekstvo s dodatkom vrhunskog doživljaja autentične Afrike. Dođi, proslavi veličanstvenost koje si deo. O, to hoću bez daljnjeg. Znate, mi pijemo tu vodu. Slatko, snimi kožu. Šta je to, tata? Ja još nikad. Koji afrozen ispravo iz svoje pruge. Fascinantno. Prirodna varijacija. Ima nešto loše u različitosti? Ni najmanje, gospođice. Ja sam ovde jedina ugrožena vrsta, znate?
A ni sličnih tebi sigurno nema puno. Obožavat ćete. Dosta je bilo. Dosta. Da, biti jedinstven ima i cenu. Svako želi komadić tebe, jel tako, malac? Ne. Pa program počinje tačno u 5. Ako hoćeš hranu, igraj za kameru. Ne kasni i daj sve od sebe. O, hvala, ali mi moramo dalje. Čoveče. Samo smo u prolazu. Stvarno? Da, baš tu. Pogodak. Da. Da me sad bar vide ptice. Ptice s farme. Godinu za godinom ostavljen na farmi dok su oni išli u laborator. Bradley, laborator je klanica. Zvuči francuski, mora da je šik. Idemo, Bradley, moramo dalje. Hej, ja sam zvezda u rađanju. Mama Viv. Ovde smo sigurni od fanga, maleni. Ali to nije čudesno pojilište. Čudesno? Uz ovo kome treba nešto čudesnije? Moramo dalje do ona 3 vrha. Tamo. Ili tamo. Ili tamo. Ili tamo. Ili tamo. O, vidi. Tamo. Ja ne odustajem. Znao sam, borac si, kao ja. Znam da je tamo. Hej, a to je put za... Za? Ne, čekaj. Svi na mesta. Idemo. Čekajte. Vreme je da sijate. Glavu gore, sine. Boli me vrat. Piški mi se. Moraš i ti? Ne, sad više ne. Čekaj. Sad će stvarno postane gadna, malac. U zaklon. Šta si kao da mi kažeš? Hej, pročito si mapu. Samo mi reci gde je to. Juhu. Halo, ovde sam. Izaberi mene. Oh. Bradley! Bradley, jesi li dobro? Lepši od pauna. Beži dok još možeš. Beži, kumba, beži! Wow! Mama Viv! Beži, hoće tebe! Sad si s mamom. Ajde, kumba. Ajde, kumba. Idemo li u laborator? Mama Viv! Molim vas, pustite ga. Ovi momci su sve što još imam. Sad mi je puko film. Ovaj zeka će vam hopat supa za lat. Jedi moje šargarepe! Samo jedan zna pravi put. Na greben. Nađi crnog orla. Ako smeš.
Ovde obično nije tako divlje. Ostaješ još dugo? Da, ostani. Ni minut više. Brišemo iz zoološkog vrta. Stavit ćemo znak. Diraj sve, ali zebru ne! Ne razumem tatu. Čak i sa Fangom bolji su nam izgledi napolju. Ne znam ni šta još čekam. Više ničeg nema ovde. I meni nedostaje. Da sam upola hrabra Kukumba, već bi krenula. U pravu si, Tombi. Već se predugo krijem iza ove ograde. Kao i svi mi. Sinoć sam usnio neverovatan san. Svuda su bile kamere, a ja sam bio zvezda večeri na slavnom pojilištu. A onda ste me vi zgrabili i dovukli čak ovamo. Mama Viv, jesmo li mi to upravo pobegli od onoga što smo već tražili? Približno celu večnost? Znaš, mnogo je pristojniji bez svesti. Čuo sam te. Ili je to bio san? I šta je san? A šta java? Da li je život pozornica? A svi smo mi samo... Bradley, saberi se! Momci, dosta. Osvrći se. Gledaj samo napred. U redu? Mi ne znamo u kom smeru je napred. I šta je napred? Ko uopšte zna kuda mi idemo? Ja ne znam. Crni orao zna. A on to zna jer... Ima ptičiju perspektivu. Još mi se rugaš jer ne letim. Hajde da glasamo o tome. Ko je za odustajanje od beznadežne potrage? Bradley, pazi! Vi budite tu. Ja ću dalje sam. O, divno, divno. Gore ćeš imati veličanstven pogled na naš skok u smrt. Kod tebe baš sve mora da bude teška drama? Pa zašto da ne? Celog života čekam svojih 5 minuta. Bradley, daj pazi! Ne brini, vratit ćemo se. Kunem se, ako se poubijate, ubiću vas ja. Čuvaj se, Kumba. Ti, Bradley, nastoj da ne otvaraš usta. Ne brini, vratit ćemo se. Ko se drznuo da prođe kroz greben smrti? Greben smrti! Greben smrti! Greben smrti! Čuvajte se da vaš smeh ne izazove gnev kobnih krila! Kobna krila! Kobna krila! Kobna krila! Mi samo tražimo crnog orla. Nijedno biće ne sme da vidi kobna krila. Kobna krila! Kobna krila! Šta kao, ne smemo ni da pogledamo crnog orla? Ne spominji mu ime, ne spominji ime. Dobro, Zeka nije spomenuo ovaj deo. Dobro je, dobro, shvatili smo, ne spominjemo mu ime. Znaš šta, Kumba, ritam je dobar. Tapu. Samo posvećeni smeju da sviraju sveti Stenarok. Hej, šta vam to pada na pamet? Čekaj, nemojte na prešac. Pazi ovo, tu sam kljunom zaorao, aj. Dobro je, rekao je kljunom orao, a ne... Crni orao! Bradley!
kakav je bio let? Jaj! O-o. Ko to remeti mir moćnom Crnom orlu? Dođi! Hajde, hajde! Nije zlako. Tabo, vreme je da zaboravimo neslogu. Molim te, tata, to svima treba. Mi idemo, a nadam se i ti isto. Stadu smo potrebni obojica. Niko još nije ugledao Crnog orla i preživeo. Ali ti nisi... Zašto si došao? Da vidiš nakaz u svojim očima. Jedino belog Crnog orla. I? Izgubljen sam, pomozi mi! A zašto baš tebi? Odgovori! Zato što će dok ne nađem čudesno pojilište i dobijem pruge zebre biti bez kiše! Tako sam sebe uveravaš. Odlazi. Čuj, došao sam ovde zato što ne želim više da budem drugačiji. Mislim da znaš kako je to. Mesto koje tražiš je Gora Nau. Meni ne dolazi mnogo posetilaca. Da bi odavde došao do Gore Nau, moraš da prođeš dolinu Očaja, a onda napuštenu farmu. Obiđi slanu pustinju i naći ćeš čudesno pojilište. Fangovu pećinu. Fango? Nekad davno on je bio otpadnik iz legla. Rođen slep na jedno oko. Odbačen od svoje vrste. Nisu znali da će zbog slepila dobiti njuh. Kao ni jedan leopard do tada. I da će odrasti u sjajnog lovca. Osvetio se, ali izgleda da mu to nije dovoljno. Pa i dalje ubija. Čak i kad sve oko sebe držiš u strahu, ostaješ to što jesi. A sad me ostavi na miru. Izgleda da će kasniti večera. Zašto je Kumba otišao? Hoćeš pravi razlog zašto je otišao? Zato što je on posebna vrsta malac. Baš kao ja. Ne treba mi ovo ko dokaz. Mesto nam je na polju, sa Kumbom. Ko je sa mnom? Sloboda! To je divlje. O tome sam ja govorio. Ajmo, deco. Ovo ne spada u predstavu. Svi na teren. Ha! Ako budemo pratili Kumbu, mogli bismo naći čisto pojilište. Dobro, idemo. Držite se zajedno, idemo. Idemo. Odlazimo. Samo tako. Ajmo lepo, nogu pod nogu, momci. Tako je. Držite se zajedno, idemo. Zatvori usti hod, Rajđele. Ovdje su mi ovdje napolju prsa veća. Ovo je trebalo davno učiniti. Kakva sam budala bila. Držite se zajedno. Si moja budalica. Idemo, ubrzajte. Držite se zajedno. Prema ta 3 vrha. Znaš šta? Dobro je da Tombi ne liči na mene. Idemo. Pa i moj baka je brže od vas. Idemo, ajde. To je moja ćerka.
Dakle, kažeš da je crni orao zapravo beo? Pa, nije tebi najgore. Imam nešto da vam kažem. Ovo izgleda opasno. Ajmo dalje. Orao te baš poslao ovim putem. Rekao je da idemo kroz dolinu očaja. Dolinu čega? Očaja. O, to je baš lepo. Jeste baš divno. Nakon što sam pregazio pustinju i napustio najbolje pojilište na svetu, skoro bio pogubljen od poremećenih glodavaca na grebenu smrti. Na putu do navodno čudesnog pojilišta ništa me ne bi oduševilo kao... Imaš li još kakvo iznenađenje? Pa, ja... Mogu li da kažem još samo reč? Naravno. Zašto? O, vidi, farma. Ako je to farma, momci, ono je Gora Nau. Stanimo na farmi. Popričat ćemo tamo. Misliš da bi moglo da bude Nojeva? Vapi za preuređenjem, zar ne? Hej! Ima li koga? Sablasno. A ti nam ne pomažeš. Muzička želja? Pij, mama Viv. Dobro se napoji. Uljezi! Uvesi se sa moje farme! Nestani sa farme, nakazo jedno! Nakazo! Treba nam voda, gospođo. To je moja voda. Samo moja! Nakazo! Gdje si Nakaza? Ovo jagnjetin je odavno prošao rok. Nije onaj jagnjetina, već ovčetina. Kumba, maleni moj. Idite vi, prema planini! Ko bi zdrave glave išao tamo? Mama Viv, Bradley, zatvorite tor za mnom! On će te srediti. Ko, Kumba? Hteo sam da vam kažem... Žudi da zarije zgube u mladu zebru, da Nora. Svidat će mu se to sigurno. Ko, Kumba, ko? Sredio je i mog dragog muža, zar ne, Nora? O čemu to ona priča? Fango. Fango? Pojilište je u njegovoj pećini. Gde nam je bila pamet? Pratimo te do čudesnog pojilišta da bi dobio pruge? Ovamo, Nora luda. Dali su mu da je uzme, moju bebu. Nisi ti kriva. Nisam je zaštitila. Žao mi je. Nisam smeo da vas uvučem u ovo. Da je bilo mene, još bi bila živa. Ne bi mogla da zaustaviš Fanga. Niko to ne može. Svakako ne ova nakaza, jer i Nora. Šta je on uopšte? Nisam sigurna ni da on zna, Nora. Znaš li ti? Ne znam. Šta si ti? Dakle, šta si ti?
Kad ćeš više dobiti te pruge? Zašto si došao? Ovo ne, ovo je nakaza, je li, Nora? A mislila sam da nisi kao svi ostali. Valjda je Kumba dobro. Nije tako lud da krene sam na Fanga. Zar ne? A da se vratimo i nađemo ga. O, sigurno će svaki čas Kumba da izroni nijotkud i iznenadi nas. Mama Viv! Gde je on? Mama Viv! Valencija! Idemo, Mama Viv, idemo! Nećete mi pobeći. Ovo se ne događa. Recite mi gde je. Ovo se ne događa. A da krenete desno. Luda! Ne, drugo desno. Hajdemo, Mama Viv, hajdemo! Loš izbor. Gde je sada? Bio je sa vama. Misliš, Kumba? O, baš smešno. Krenuo je ka tebi, išao je ka tebi. Više ne, mislim... Naravno. Tamo gde je sve počelo. Moramo da upozorimo Kumbu. I da se tamo suočimo s Fangom? Možda je sada nazad jedini put za napred. Pa idemo li naprijed ili nazad? Zbunjen sam. Kako god. Ali od sad držimo se zajedno. Kizana yo, Mama. Haze mambe ni mobe. Sidi mana sidi mana me. Ovuda luta mnogo duša bez spokoja. Dođi, dete. Ovo nije mesto za zebru. Zebru? Ja ovde ne vidim zebre. Koliko još pruga bi te učinilo zebrom? Dosta bi bilo 5. Divno je napolju, lakše dišem, nema alergija, potpuno prazan, nos mi je čist, čak 90% čist, nezačepljen nos. Jesu li ono olujni oblaci? No, vidi ti to. U redu, deco, držite se zajedno. Migracija? Baš i ne znam šta je, ali znam da pratimo Kumbu. Buksira, vidjeli ste ga? On je živ. Zar bismo inače išli u goru Nau? Ne, Fango. Ja idem napred. Ostali, pratite Zeku. Zeku? Nisam ti ja tamo neki Zeka koji skakuće krecka šargarepica i svuda ostavlja bravunke za sobom. To je to. Konačno ću dobiti pruge. Nadam se više od 5. Možda te tu čeka nešto.
sasvim drugo. I Nora, to volim. A! Uljezi! Gubite se s farme! Gubite se s farme! Friki, Gubite se s kako misliš da se ovi raspoznaju? Ne znam, kapetane, ali ako će na zelene pašnjake... Ajmo i mi! Osjećaš se staro? Džangrizavo? Sama i bez pripadnosti stadu. Nakazo! Ej, čekaj malo. Znam šta misliš. Ali ovaj Vuk dlaku ne menja. A ti i ja sredili bismo lovce, dosl ovce. Loš vic. Ma te je tvoj čopor. Pa, razišli smo se. Kreativno neslaganje. A nisam ja nikad baš blejela kovca. Ko je ovaj? Baš kako je rekla. Kumba! Skloni se! Mama Viv posprema. Šta? Previše? I? Gde je ta đavolja mačka? Unutra. Sad više neće biti sami. Želite li pomoć, gospođo? Ovako u stadu idemo nekud. Kao da smo svi velika porodica. Prolazim! Mesta! Ali ove ne poznajem. Od ovih pruga mi se vrti. Držite se zajedno, klinci. Mesta za ugroženu vrstu. Tambi! Znaš li gde je Kumba? Gore je. Moram nekako da prođem. To je samo plamičak. Ne dajmo da nas roštiljčić spreči. Kako je vružno. U redu, deco. Držite se zajedno. I Persi, osjećaš? Miriše kao, nešto kao pečenje. Obiće on dobro, Tambi. Da, jači je nego što izgleda. Jel stvarno gore? Ajde, Kumba, znam da ti to možeš. Konačno si tu. Od krvi i mesa najzad. Kad su izašli, i oni su bili prugasti. Ali tad su svi bili isti. Ali ti nisi isti, zar ne? Oni me ne uzbuđuju.
Ti si taj kog sam čekao. Proročanstvo kaže da će se roditi zebra s pola pruga i učiniti jednog od nas najmoćnijim leopardom ikada. Ali pobio sam sve svoje da bih te imao za sebe. Jesti polako, prugu po prugu. Ti si polovina koja će me dopuniti. Nećeš postati neko drugi Fango. Samo je jedan način da to saznam. Vidi, tata, šta se događa? O, mislim da je to moj znak. Ne. Rekao smo, beži! Gledajte. Kako šiklja. Šta je to? Vidi svu tu vodu. Odakle sve to dolazi? Vidi, je Fango. Kumba. On je živ. Gledajte svi, to je Kumba. Uvlačiš mi se pod kožu, Kumba. Beži se, Kumba! O ne, Kumba! Imaš ga, druže. Pomiri se sa sudbinom. Kad me ubiješ, ništa se neće promeniti, Fango. Kad te pojedem, hoće. Pazi! Ne gledajte, deco. Bilo mi je drago. Jel mrtav? Možda je mogao da preživi. Ne. Mrtav je. Kumba, ne! Da li
Kumba! On je živ! Sine moj. Baš si me prepao. On je živ! Kumba je živ! Dobro je! To je moj malac! Sadrug u opstanku! Dobar si, druže mali. Uspeo si. Mislio sam da sam i tebe izgubio. On je živ! On je živ! Kumba! Da ti pljujem po sebi! Mokro je i... Oto je kiša! Uspeo je! Vidite kako, kćeri moja! Četvoro je stvarno prava gužva. Da li ovo znači da smo opet prijatelji? Mislio si da ću te tek tako pustiti? Jesi dobro? Više nego dobro. I neka tako ostane. Baš kao nekad, zar ne? Ajde! Glavu gore, Tombi! Imam te. Dobro si. Slaže za devojčice, jel? Moraš bolje da pratiš loptu. Čekajte. Ajmo, kopite gore! Nora Ozir! Joj! Pazi, Nora, izazvat ćeš još jedan prekid. Dođite, maleni. Neka ostanu. Ujka Bradley će im otpevati jednu od svojih novih pesmica. Udrite, momci! Tvoje, Nigele! Ovo je moja! Ide prema meni! Imam je! Sredite, Nigele! Dobro je, Nigele! Out! Unutra je. Vi se šalite? Šta pričaš? Skroz unutra. Ili unutra, ili napolju. Šta znam? Unutra je! Znate, ponešto se ipak menja. Ali ne uvek kako smo očekivali. A pomaže i kad vas neko malo gurne u pravom smeru.